kako pratim tvoj rad. Čorba, grah. Ovo je dobar, ja. Kad bi ti imao svoj kanal, da bi to... Da ne bi te bilo interesantno nešto, i školjke, krastavce, i šopti. Malo dalje. Izobija dublje. Jest. Tebe nema veze što u nas nema pravne države. Puste me sad na mir. Ako je, na primjer, Bošnjakinja, ne možeš reći, jesam se najao dobrog dalmatinskog svinjskog pršuta. Gdje ideš kad tražiš, na primjer, srodnu žensku dušu, ako voliš žena? Ne znam, ako ide, ja ako sam voliš, bio staromodan, znaš. Kad bi nestalo ljudi na planeti, na zemlji bi zavladao raj. Ako treba da nestane mija, neka nestane. Ja sam Neno Svjetlanović, videokreator, kuhar na kanalima Neno Cooks, Neno Cooks Balkan. Da vam predstavim svog današnjeg gosta, Elvira Laković, Laka. Laka, odmah da ti kažem, fan sam tvoje muzike od svojih ranih godina, ali sam fan i tvojih drugih dijela mimo tvoje muzike koje se vrte ovako po YouTube-u i toga, pa sam ti ja kao kuhar donio nešto odmah da znaš. Da nije to šta neka? Pa nije, donio sam jedno jelo. Imam ja saznanje da ti je to omiljeno jelo. Kako pratim? Kako pratim tvoj rad? Čorba, grah! Imam jedno jelo za tebe. I donio sam još neke opreme da to svoje lijepo odijelo i to mašnicu ne uflekaš. Pa vi... Sinoć, jutro, da bude ono savršeno, prekiće je namočen, juče je napravljen, a danas ti ga donosim jer je najbolji ono, znaš, no, kad prenoći. Drugi dan. A kako je onaj, toplo još? Pa zato što sam ga podgrio, sve u redu i napravio sam ti hljeb. Sve o, stvarno? Pa ja. Kakav je hljeb domaći, jel? Pa podkupljujem te, znaš da me onaj, ne opereš nekim pitanjima osjetljivim. Odmah u startu. Pa što ću, pitat ću te osnovna pitanja. Šta si povjerojstvo vijesti, koliko, koliko se samo zadovoljavaš? Ja. I šta, čuo sam da voliš. Šta imaš protiv homoseksualaca? Dobro. Evo ga, hljeb, onaj markač, klasični. Ma nisi ovaj pravio hljeb ti. Taj sam ja napravio, jest. Stvarno? Da. Pa izgleda kao da je iz... Pekare ove bistriku ovdje, jel stu hraniš? Pekare, da. Ma ne hranim, ja kupujem ovaj, najviše kupujem ovaj, jes, vidio sam onaj hljeb, zove se korijen. Nisam. Uj, kako je dobar za umakanje. Pa ne znam, hoću li probati sad. Hajde, bilo probao. Ostave. Pa probat ću, hajde kasnije, kad ogladnim. Dogovoreno, imamo svu apel. Donio sam ti kecelj, donio sam ti sve. A šta je na kecelj, da nije tvoja ova... Tvoj logo? Moje logo na keceli, ali nema ih u prodaji, pa ću ti je dati od srca, znaš, nije zbog reklame, ne prodaju se. Pa dobro, i treba mi, ja kuham svaki dan. Eto. Sad sam i kupio novi pretis, neki dan sam pravio graha, opet grah. Pa haj taman, kada ga probaš, rećeš mi onaj, koji, ako probaš odmah ću ja znat, ako ga probaš kasnije, rećeš ili Jovani, ili reci onoj komšinci ispod tebe, onoj plavoj. Kako znaš ti? Pa znam. Znam dosta ljudi. Znaš da je ovo grad mahala. Pa čujem ja dole neku buku. Pa i duboko disanje. I onaj muzičar isto koji ti, jel tako? Jel onaj kaže da si ovako kreativan, ono. Mislim, u njoj ona boli to da se razumijemo. Nije da kuka, nije da se žali nešto na tebe. Ma žala mi pa se imaš nekoliko kreativni, puta. Ono... Najkreativniji si ovako poslije dva ponoć, koji ja. Žalim, da. Za muziku da praviš. Pa nisam baš pravio, nekoliko puta se žalio da sam puštao glasnu muziku i procurilo je nekoliko puta. Jel meni curi iz krova, onda meni dole procuri i onda procuri njoj. A da, to je korak. A pošto živimo u Austrougarskoj zgradi, ona nema ploču, nego ispod mene je drvo. Znači, kad bi zemljotres bio, kad bi to drvo izletilo i... Ja bi pao na nju. Pa ko prvi skonta da je procurilo, ti ili ona? Ili ona tebi kaže, pa onda ja ti vidiš da curi? Ne skontam nikako. Ne njoj da curi, nego
Prvo, pošto mi je ovako sam ja u potrovlju, pa tamo u čošku i curi i dole padne, ja to ne vidim. Da, da. I onda jedan dan sam čuo samo ovako, ja spavam, kaplje. Zaboravio sam na početku odmah da kažem da sve naše podcaste možete gledati na oslobođenje.ba, slušati na audio platforma, ne zaboravite da se subscribing. I ti moraš govoriti to ako hoćeš da... Jo. Kako ja reče da se zove tvoje? Neno Kuks, ali nikad ja nisam to rekao, niti sam ono, predlagao ljudima da me prate. Ko će da me prati, pratit će. Ko neće, pa neće, ne mora. Ljude, ono, kad ih nagovaraš da te prate, ono, znaš, on ti dođu i onda... Te pitaju šta ono, je ovo? Da ti malo pomognu, da te podrže, znaš, i onda im izađe tvoj sadržaj. Oni, joj, šta ću gledat ovog, ne gledam ja ovo, ja volim tipa auta, ja volim šminku, šta će ja njega gledat, kako kuha, preskrolate, onda Instagram pomisli da si nezanimljiv jer te svi skrolaju, ti znaš, i onda te ne da više nikom da te gleda i džaba se peglo dva dana oko klipa i tako. Znaš šta sam isto konto za ovaj Instagram, kako nisu izmislili nešto, na primjer, ako hoću da vidim ja tvoje, ako hoću da idem dole, da krenem od početka, treba puno vremena da se dođe. Zar nema neki da go to the... We'll go to the beginning. Ne može, nego moraš pješke scrollati. Ti hoćeš da dođeš... Odmah na početak. Listaš one klipove, a misliš na ono svoju početnu strancu, jel? Da, da, dođeš na ono, kad gledaš fotografiju i to, moraš ići pjehe dodole. Pa ne znam, ja mislim da kad na vrh telefona tapneš da će on ono... Otići gore, da. Ja, ali sporo ide to. Zamisli nekog ko ima 10.000 fotografija. Ja imam 12.000. 12.000 fotografija? Da. Baš sam se iznenadio kad si rekao ti za godinu si počeo živjeti od toga. Znači, tebe ne veze što u nas nema pravne države. A nije. Ti si pitao može li se živjeti pa, od toga. Pa i ti si rekao može. Pa ja sam rekao može. Ja sam te odmah rekao zavisi koliko si dobar, znaš. Ko ono, ako si futbaler, možeš igrati u Đerzele Zenci. Ali kako znaš igrat... jesi li dobar, jel? Otkud znaš šta pa, ide? Ne pa možeš vidi. Ti meni sad reći radi ovog, gledat će te ljudi. Jer ljudi neće tom, da gledaju baš. U tom smislu zarade, to ti se koliko si dobar vodi... U tom svijetu marketinga i zarade vodi se po tome koliko te ljudi gledaju, znaš. Pa da. E sad, ako ti imaš preglede, neko će ti doći i tijeti da promoviši svoj proizvod tu i onda će te platiti. Čim je da se vidi on što više puta. A tako ti čist, zaradiš, da si ti relativno čist. Ja u početku nisam bio nešto čist. Sponzor se bojali meni no, angažovat. A što znači čist? Pa neke sam ovako, volim ja malo bacit koji... Fazon. A, pa gole bilo neprikladne stvari, pa ja pa nisam gole, bilo je nekih seksualnih asocijacija, znaš, i tako to, ali nije kao... golotnje. Uvijek nisam prekršio one, nikad neko pravilo koje je ono strogo. Bio sam uvijek na granici. Možda si pravio kifle u obliku muškog reproduktivnog organa? Pa to uvijek, to redovno. Ali dobro, kifla je uvijek u obliku muškog reprezentativnog organa. Pa ja, pa su ljudi navikli, pa ti moraš dodati tu još nešto kruglo, znaš, da ono, pošalješ porku čistu. Da, da kažem, evo vam ljudi, ovako vam je sve. Sve je za ovo. Evo vam ljudi, šta vi volite gledati. Ali šta, na primjer, ja sad izbacim krastavicu. Krastavac, što bi... Ti kad si živio u Trogiru, rekao bi kukumar. Kukumar. Sada slikam ja krastavac, on asocira vizualno na muški reproduktivni organ. Šta će, ne možeš tu pomoći? Po tu je dozvoljeno. Ili da staviš onu, kako zovu one školjke, one, što se, ti si kuhar, kako ono? Aha, kamence. Kamence, da. Ja, ja. Stavim nju, možeš. A ona unutra izgleda isto kao ženski reprezentativni organ. Možeš, to je okej, okay. Samo ja mislim, kad bi ti imao svoj kanal, da bi to, da ne bi te bilo interesantno nešto, i školjke i krastavce, išao bi ti malo dalje. Išao bi ja dublje. Jest. Ovo su tuđi, ovo, uvijek sti kod nekog u gostima i ono, uvijek je neko tebi, neko je iznad kod tebe. Kod ti, kod koga, jel?
Ne, mislim, ti si uvijek u nekim emisijama, uvijek moraš i ti neka. Kad bi imao ti svoje, ono, svoj kanal, da, tipa na Instagramu pa tvoje, vjerujem da bi to bilo malo. Meni skidaju mi slike iz Facebooka i s Instagrama i kaže community policy ne može ovo. Pa još vidiš. Ali nije baš ništa, nije strašno. A vamo kad izbaci neka, na primjer, pjevačica polugola, što ne skinje to? Iš, ne znam. Možda više je zarađio od njene golotnije nego od tvoje te slike. Šta ste skinuli? Skinuli mi isto neke, kao što ima neka konotacija rasizma, seksa i to. Aha. Onda djeca neka. Ja stavio neku djecu, svi stoje on ovako u škole, a jedno dijete se okrenulo, skinulo guzicu i okrenulo, zezva se kad to radi. Vjerojatno ne može to zbog pedofilije. Pa moguće. Ne znam, ali morao te neko prijaviti. Mi smo imali jedan bend u Goraždu, zvao se Dr. Ilija Pedov. Dobre. To je kraj. To je kraj. Mislio sam da još ima priča vezanih tu scenu. Ne znam bil je ovaj grah, jel? Pa men bi bila čast. Men bi bila čast. Pa hajde. Probaš. Probat ću. Da ti ja ovdje donesem opremu, a? Ma sad si ti donio opremu, a ušla nam je producentica, pa je tamo vratila, sakrila. Ne moraš, pa nije meni nosko. Možemo kasnije. Dobro, kao god. A odakle ti recepti ti svi? Pa, kad trebam praviti neko jelo, prvo ja pročitam dosta o tom jelu, znaš, ako je iz neke druge države i pročitam kako je to tradicionalno. Grah ti je iz Amerike. Grah je iz Amerike, tamo došao nam u 16. jeli, stoljeću. A šta su ljudi jeli ovdje prije 16. vijeka? Znam se, nije, došao je krompir iz Amerike, došao je grah, znači ovdje samo jelo... Pa vjerovatno onaj kuruz. Je li kukuruz? Kukuruz, jes. I kukuruz je iz Amerike. Jeli? Ne znam. Znam da je bilo sa kukuruzom dosta, ono, dosta je bilo modifikacija da se nije mogao jesti izvorni kukuruz lubenca, tako ta jela. A zato pa je su bilo ga genetski križanja. Modifikovali. Jes, jes. Zato su ga genetski modifikovali. A šta ako ja onaj, a znam gdje je. Šta ako ja opet stavim sliku od kukuruza, kukuruz uvijek posjeća na muški reproduktivni organ. Pa mislim da si siguran. Neće biti cenzurisana. Ne, slobodno ti kukuruze. Više, ja nisam ni znao da ti imaš kukuruze. Instagram. Kukuruze, imam. Zove se Laka pjevač. Aha, ja stražio Elviri, ona, nisam našao. Nema, da. A ima na Facebooku. Ja znaš na Facebooku Elviri Laka? Nisam, možda sam obrnuto tražio, znaš. Mm-hmm. Ali mislim da lajkuo sam Laku na Facebooku, to znam. Pa vidjet ćeš, neke su... Ja volim te fotografije. Na Facebooku stavljam ovo koje nađem, ja fotografije na internetu, a na Instagramu slikam ja rukom. Već sam slikao 12.400 rukom. Jel stvarno imaš toliko slika? Da, 12.400, 12.4K. Znači... Neću ja ni reći. Sad bi računao da nisam na ja televiziji, ja stram da se ne prospim. Koje godine je počeo Instagram? A ne znam, ja ga imam relativno odnedavno. Od 18. ja imam Instagram. A gdje ideš kad tražiš, na primjer, srodnu žensku dušu, ako voliš žene? A ne znam, ako ide, ja sam ti bio staromodan, znaš. Ja sam tu u kafana dok je bilo interesantno. A ja, ono, gledaš je, ako, gdje si? Koš. Pa ja, ono, znaš, tražiš sebe neku, kako to hoda, temu, da ne ispadneš ofiran. Znaš, kako? Da ispadneš kako interesantan. Temu, kako da... Da priđeš? Pa da, šta da kažeš, a da ne ispadneš onako... Pa prvo kažeš šta si po nacionalnosti, ali ako je druga nacionalnosti, odmah moraš drugu priču. A viš, nisam probao. Ne možeš, na primjer... Je li to stara škola? Ako si, jes, ako je, na primjer, Bošnjakinja, ne možeš reći, jesam se najao dobrog dalmatinskog svinjskog pršuta. Znaš, moraš pitati šta je po nacionalnosti, jer to je osnovno. A ako je ostali, onda je za ostali. Evo, sad je drugčije, sad ćete reći, ja sam veganka, hajde, razguli.
Jo, ja, sad su moderne, ja znaš. sam konto isto, šta bi da sam vegan, ja ne znam ni ovako šta ću ručku svaki dan. Znam si da si vegan. Nema jaja, nema masla, jel, ima. Nema pa ništa vidi, životinjsko, kako ćeš napraviti supu? Možeš jesti ove hljebove, možeš jesti peci, možeš se po pekarama hraniti. Meni bi gore bilo kad mi gluten uzeli. Mogu meni uzeti meso. Vegetarijanac bi mogao biti prije nego da mi gluten uzme. Tam kaže doktor, gluten. Znaš šta sad treba ubaciti? Uzmite mi gluten, ali ne dirajte mi Bosnu. Možda to. A šta je ono gluten onaj? Pa gluten ti ovaj, to ti je protein u ovom pecivu koji ti stvara tu elastičnost. To su ti dva proteina zapravo koja se zavežu. Znaš, kad je dođe voda u tu priču sa brašnom i onda imaš taj hljeb, imaš ove rupice, znaš, to je sve zrak se zarobi od kvasca i tako ti zapravo jedeš zrak ovdje, ne jedeš hljeb. Želio bi napraviti hljeb sa najviše zraka. Ima metoda, jako teško, ali ljudima inače cilj, oni malo koji više rade sa pecivima, sa hljebovima, da rade te, to zovu tamo 80 plus hidracije i on je tu stave dosta vode, tebi se to razlilo sigurno po tom šanku, ti znači, to čistio dva dana, bi, on je od toga napravio hljeb. Volio bi napraviti isto hljeb sa 7 kora. Nisam da li je to moguće? Znači jedno kad bi ga ispekao, on ima jednu koru, znači opet bi morao preko njega staviti još jednu koru pa ga ispeći da se stisne, a moralo bi biti različito brašno. Vidio sam u onome u jednom centru, zamalo ga sad ne reklamira, imaju plava, crvena, znaš, imaju one neke hljepčići, crveni, plavi. Nisam. Bog znači me se boji to. Nisam, ali to ti je najlakše, imaš boju za to, ti je općina boja. Za hljeb, jel? Hljeb i to i to. Pa dobro, kad imaš boju za jaja, mislim ova jaja, što ja se uskriš, boje? Ja uskriš, bojiš jaja ti? Slabo. Slab, te religijske praznike. Ja sam... Najedim se za Božić, ono, ali baš, pošto imam izgovor tad. A što je... Zapravo za sve se praznike najedim kad skontam. Znači, za srpsku novu godinu jedeš svinjsku kladetinu. To još nisam našao žrtvu koja me zove na te. Na a nisi religiozan, jel? Pojedim. Pa i nisam. A šta kad dođeš na onaj svijet i vidiš postoji Bog? Bog samo kaže šta ćemo sad, legenda. Šta ću ja, eto. Pakao. Kako je bilo. Nisam pakao. Nikad, nisam te psovo, može li to šta? Kako nisi psovo, znaš kad onaj nekad udariš laktom u neku ivicu, kad te zaboli jako. A to imam ja druge psovke, znaš. Koje? Pa ono, znaš, kad ne budemo na televiziji, reću ja tebi to sve. Da. Kao je li mater ili oca? Pa najviše je sunce ovdje. A, sunce. Sunce žarko. Jest. Bilo je i žarko. Dobro je kod Crnogoraca što se stalno u običnom jeziku se govori oca mu jebem. Oca ti jebem. I sad kad bi došao tebi ovdje onaj, jel Purašević onaj pjevač, onaj s dugom frčkavom kosom, što bi tebi razbio onu lampu možda, jel nešto? The Books of Knjige. Jel to? The Books of Knjige, on je član. I njem bi bila tu poštapalca, jel i... Otca mu jebem. A šta ti laka jedeš? Baš me zanima sad, recimo. Znaš šta, najviše volim najnoviju hranu koju nisam nikad probao, kao tvoj ovaj grah, nisam nikad probao, ali dobro, grah je grah. Neki dan sam skuhao jedno dobro jelo, ja volim najnovije. Kupus sa onim, nije hrenovkama, onim suđukama, nije ni suđukama, nego sa, ja, sa tim nekim. I popržiš te kobasice, popržiš prvo i onda u to staviš luk i paprike u to ulje. I onda staviš i krupno izrezani kupus. I pržiš kupus jedno 6 minuta. Nisam znao da je onako dobar kupus. Jel kiseli kupus ili obični? Nije, obični.
I onda staviš, kasnije te vratiš kobasce i malo još propržiš. Ovo kako je kupus dobar. Ostane mu onaj al dente. Ostane živ, ja, a bude sladak. A topao. O, haos. Onda pravim isto, imaju ona finska čorba od lososa. To sam našao neđe. Pa ti je laka lososi. Na visokoj nozi živić. He, pa nema nešto zamrzivač. 20 maraka košta losos. Djega, evo ja ću odmah uzeti 10 kila. Ne, 20 grama, 400 grama lososa. A 400 grama, aha, dobro, jasno. I pravim to, a volim ova domaća sva jela, šta ja znam, grah, jeva, kljukuša, kusa, kljuku isto pravim. Sve pravim. Pa, znaš šta, naučila me mama isto, gledao sam kad mama razvija jufku, ali nisam se nikad još usudio i isto sam kontao da pravim ovaj hljeb. Znaš, onaj pravi hljeb je što se napravi onaj kvasac, jel ti tako radiš? Naradim. To men laka moj, da kažem, krepalo za 5 dana. To ti je, pa to moraš raditi. Mislim, neko kaže da se jednom semično hrani, ali mislim da se ja ni to ja ne bi sjetio. Ti njemu dodaješ brašna vode svako. Da, hraniš da ga. On živi, hraniš ga. Jesu to ti bude na kraju ko neki kućni ljubimac koji ne služi ničemu. Pa kako bi imao sutra prekostra psa? Pa, hoće li te taj kvasac biti smiješan tu? Mazit se s tobom, razoba se tebi kad hoće, uđeš kući. Kad ga jedeš, mazit će se kroz ždrijelo, skroz do želuca. Pa tu si u pravu, jes, treba imat poštovanja prema njemu. Ali volite možda i ona ribica isto, znaš. Ona, ja kad sam bio mali, imao sam te ribice. Imao sam dvije one kornjače i ribicu. I onda su mi kornjače one umrle. I onda je ostala ta ribica živiti još 7 godina i meni je sam bilo smor što moram akvarijum ovako čistiti. O, kako se isprljaju male kornjače akvarijum. A nisam imao sistem nikakav, nego ono baš ono jednom semčno 2 sata riba. Bio ja na kamenču ga i akvarijum i sve su to ono zeleno kad se pođe hvatat moraš ga orivati. Ja sam isto imao to, jedna prijateljica mi je ovdje ostavila da je hrani kornjače kad ona ode. I ako ne dođem ja nakon 2-3 dana, bude voda crna. Šta one rade, voda seru, ne znam. Ali mi je dobro bilo izgovor za obožavateljice. Haj sa mnom da nahranimo kornjače. Dobar. Jer je bio prazan stan i kažem, o, imam kornjače, sam zaboravio nahraniti. Je li palio fazon, jes? Pa jeste, ali onaj, uvijek, jeste, ali zna, uvijek ispadne tu da sam ja, jer mene su obožavateljice nekoliko puta silovale. Ja sam se pravio kao da neću, ali ću i neću. Tako da sam bio silovan. A šta voliš, šta praviš ti na tome svome Instagramu? Inače. Pa većinom se držim balkanske hrane, ovu što svi vole. Nekada ako imam neku dobru foru, pošto ja malo ubacim tu i humora, neki skeč ovako u videu. Kao šta? Hajde ubacim, na primjer, kad praviš hljeb. Kad pravim hljeb? Pa kad pravim hljeb, to sam imao plan onog Kaleta, gospodara vremena. Ne znam, jes njega upratio. Znaš, on kad drži hljeb, ona pa govori, jedi leba. Znaš, onaj kultni ne klip, ne znam šta je. Ne znam. E tu sam ti opočet, ono, od tog, to sam imao neki plan. Znaš, po uzoru na te meme klipove ja napravim jelo od nule. Pravio sam onaj, sjećaš se, onaj Prince Zozana, ona, sandvič s tikvicama. Od taj klip ikad izletio. Nije. Pa to ti je bila ko neka youtuberka prva koja je pravila neki sandvič, pa su je malo, tada je bila druga internet kultura, bili su malo ljudi. Internet. Nije tad još niko zaginuo od tog bullyinga, znaš. Pa nisu ljudi znali s čime se igraju, pa su je vrijeđali, pisali su je svašta. I tako to ona je, ono, baš je imala teško djetinjstvo zbog toga. I imala je, ono, izgubila je dijete ovako, imala je onaj podbačaj zbog tog stresa i svega. Haos, život su je dobro su je zajebali život. A ja, onaj, što sam u ratu bio granatiran, ja nisam imao težak život, jel? Nisam imao pobačaj. Nisam imao pobačaj. Sam pjesma. Hoćeš da ti pomognem? Ja znam, ja sam imao tu, pa onaj. A, znaš koju?
pravca. Ma ona, ne znam da se dobro, načio sad ovo što, sad si već... što je dobro. Kako drži ovo? Toplinu misliš? Ja. Pa to sam ga zagrio prije nego što sam ga donio. Tajmirano je. Solirano. Znaš šta, isto sam ja, imam isto plan da napravim savršeni grah. Pa stalno kad pravim, a zavisi koji kupiš grah. Jesi ti kupio ovaj grah, bijeli ili ono ovo iz kozine? Ono što bude na akciji. Uzmem šareni najviše. Pa ja, ali nije to baš pravi grah. U nas se to zove buranija. Ako je crn. Nije crn. A nije crn bijeli, jel? Bijelo smeć. Ima neke šare ko ovako ko tiga. Jel, ja sam primijetio kad uzmem onaj tetovac veliki, od njega nema baš, ne oboji vodu. Ako uzmem mali, onaj voda bude skroz kafena. Jeste onaj crni. A od tetovca ne bude baš voda. I onda pravi ovaj ga... Ovaj bijeli, tebi sam donio s bijelim sam napravio. Taj jedini bio u kući, mrskom Vilović kupovat. Ej, jebio, eto koliko se potrudio. Pa ne može sve, moj laka, bar je topa. Znači, ne može sve. Odsrcaj. Može, sve može. Da donesem tanjir. Ma ne moraš vaditi, ona, jel? Samo ću malo probati. Ajde. Ajde, nesim. Samo nemoj pomjerati stolcu. Znao sam da ti je tvrda stolca. O, jesi ovo s mesom? Jo, ima i zaprška. Joj, napravio, je li s mesom ovo? Ne znam, čujemo se dok ne dođem do mikrofona. A, da. E, pazi. Je li s mesom? S mesom je, e, ne znam sad, meso je tu više bilo ono, rebra na kostima da oboji. Da oboji igra. Da, e, sad da. Ne znam kako je, jel? A nema. Je li dovoljno krutine, dobro? Krutine, Nije onaj sušeni biftek. Ovako ćemo... Kutljačica, ne znam, je smislio iz tanjira, ali sam tako ma direkt jedu. Ma isto ovako ću probati. Direkt jedu, evo ti, ako hoću, ma neće se ukapati. Neću, valjda. O, je dobar. O, stavio si suhog mesa, jel? Suha rebra su išla. Juneća. A, suha rebra. Jest. Jesu njih... Potopio ili si posebno kuhao? Kuhao sam i zajedno sa grahom. Sa grahom zajedno? Da, i kuhan je u rijerni. U rijerni je kuhan ovaj. A u rijerni kao tavče na gravče? Pa, sva ta sporo kuhana jela ja u rijerni kuham. Skoro. I gulaše i... Pa kako ti bude ovoliko vode? Ja kad pravim tavče na gravče u rijerni nema vode nikako. Pa ti zapravo zapečeš, ti praviš zapečeni grah, a ovo je kuhanje, baš poklopljen šerp, ko što ćeš je staviti na ringlu, staviš je u rijernu i onda imaš sa svih strana, to je, iza toga ima hemije dosta i piske, ono, sa svih strana dobiješ tu reakciju, Maljardova se zove, znam to, da razvijaš okuse. I... Znaš šta je još dobro kad se kuha na onom drvenom šporetu, drugi je ukus totalno. Pa zavisi to... U Smederevcu. Ako znaš, jer da ti dobiješ taj dimljeni okus, jel? Pa nije, nego nekako drugačije je kad je kuhano na drvima. Nekako, ne znam, isto kao da više nekako prodre u njega, pa ga nekako bude mekše još. Pa znaš šta, po nauci ono temperatura je temperatura. Stavio ti njega na, ne znam, na magmu. Ja, ali kuha, dobro, to je pretoplo. Ako ti možeš ti strujom istu temperaturu koji vatrom postići. Može to biti isto. Jedino što te onaj, komponente dimati ulaze u jelo kad radiš na vatri. I dobro, to jedini, kad je roštilj. Jedini je to razlog što ljudi prave na vatri plus što je čef. Eto, jednostavno, ali, lijepo izgleda, volim ja vatru. Vidio sam da kuhari isto rade na plamenu. Imaš najbolju kontrolu s plamenom i najbolje plamen. A, najbolja je kontrola. Imaš, jest, kad ti, znaš, jel ti, ajde da pogađam, ti imaš onu staklo keramiku ovako neku. Pa ne, ono, uzmem običnu šerpu. Ne, nego ono, ona na čemu, ona, ploča kakva ti je. Ne, staklena. Obična mi je, obični mi je šporet. One nisu loše, draža mi je nego ova
Staklena, sa touch screenom, a užas, tu sam razbio sam. Što? Ižipcirao se? Ma, ižipcirao se, jest. I malo sam, ja ću, evo sad će moji ovo, roditeljka budu ovo gledali. Pa čiji je stan? Njima sam rekao da je ono... Šut, ne mogu govoriti. Ajde, prestat ću. Čiji je stan? Ja slučajno, ali nisam morao toliko jako lupiti. Ovo je dobar, ja. Drago mi. Sad samo znaš šta, tek mogu znati kakav je kad se najedem pa prođe jedno, dva, tri sata. To ću mi reći. Ako je u stomaku kamenje. Zbog toga sam prestao jesti ovu janjetinu. Skroz. Bilo je to kod mojih... živio sam jedno vrijeme jer zgrada mi se gradila. Kod doma, blizu tebe. Gdje? Blizu tebe, tamo u onoj... Na Gorici. Kalemovoj. A, da. I nisu on voli kad ja kuham, on voli jednostavno. Ko? Ono, ja sve, moj, kad sam ja bio kod njih to jedno vrijeme, oni su više volili, njima je glavni cilj da im je čista kuhinja i da se što manje uprlja, ako je to nemoguće. pa nek naruče. Ne uprlja mi redno i kuhinju i sve. S grahom jednim. Pa šta će im onda kuhinja, joj? Pa da bude lijepa. Joj, šta znam, neko, znaš šta, imeni kad dođe stara ovdje, prvo kaže, joj, jesi ti golo, daj da ti kupim čilim. Daj da ti kupim store. Ja nemam ni store, ni čilima. Sve mi je golo. Pa ne znam, baš čilimi su... Samo će ti biti obaveza taj čilim. Nemam ga ni ja. Ja, moraš ga... A je, znaš šta, čilim moramo šisavati, a parket moraš onda brisati nečim. Pa možeš ga brisati. Ili imaš sad one robote što ti hodaju po kući? O, da, vidio sam. Nije loša stvar. Nije, u mene sad, je sestra. Sad kako ja imam ove mreže, pa sam ga dobio džaba. Eto, jedna dobra strana toga. A, da ga reklamiraš, jel? Pa da ga reklamiram. Pravio sam neki skeč kako se piva voza na njemu. Znači, stavio da, sam da. Kriglu od pive i stavio sam ga na onu svoju ploču, onu kuhinsku, pošto ko neke duže gleda moje klipove, zna da sam ja lijen kad treba čist da to mrzim. I ono, ja tog robota digo na svoj ovaj... Da. Na ovu ploču gdje radim, gdje režim, da hoda, da čisti moj pivu jednu kriglu na sebi, koja se vozila, onda sam ja uzeo dok on čisti i pio. Da degustiram. No, vidio sam, u mene sestra imala ta isto, nekad se desi da se zaglavi on. Zaglavi se, ali onda kaže, pomozi mi, otpetljaj me. A kaže on, jel? Help kaže me. On, help. Yes, I'm stuck. I ono je interesantno kada na punjenje... On ide sam, jel da? Ide u onu svoju bazu. Dođe kući, napuni se, ali sad imaš robote, on ima ona dva džogera, mu se vrte ogromno. A, da, da. Taj čisti i on ti dođe i isprlja on te džogere što ima na sebi i onda ode nazad i očisti se, opere ih. Gdje ih opere? Promijeni vodu. Opere ove, haos. Ne moraš ti ništa. Haos. Haos robot, još da je vjerovatno sad on neki dvije... Milje eura ili nešto. Ma ne znam što će mi to, kada nemam vremena toliko da mahnem. Pa, ja ima, ne volim. To dobro, bilo je to kad imaš porodicu, imaš jednog robota, a ja to isto kada se kloniraš. Robot jednog da si igra s djecom, da vodi ljubav ženi, da vara ženu. Imaš robota da vara ženu. Da se svađa. Pa dok su roboti, dobro. Da se ne svađa, da samo govori volim te, volim te. Robot se može i oprostiti, jel li? Ako te vara žena s robotom, bilo je oprostio o tom robotu. Okej, to, pa to isto ako da koristi dildo i ovaj vibrator. Ali ako se žena zaljubi, onda je tu problem. Ali dobro, može se žena zaljubiti i u vibrator. Ne znam je li bilo slučaja tih? Pa previše ljudi na svijetu, tako da vjerovatno jest. Vidio se one neke članke kad se uda za drvo. A, žena tabu. I tako ono, to i kamen. Na Nacionalnu geografiku sam gledao to, kad ljudi žive kao životinje i ono nešto. Kad se vode ono, na onim uzicama. Vidio sam i na aerodromu žena neka vodi čovjeka za...
Sadomazo. To nisam gledao na grafiku. Sadomazo. Mi kad smo bili u Berlinu u Kit Katu i došli u taj klub, svi su u klubu goli. I sad dođe jedan stari čovjek go, a on ima onu suknjicu od balerine. I zamoli ovu kolegicu jednu da on legne dole, a da ga ona bode štiklom u stomak. I sestri daje onaj povodac. kaže sestri, što ću? Pa rekao, vuci ga. I ona ga ovako vuče, a ova ga bode po stomaku. I to traje neko vrijeme i on ustade, samo kaže, danke. I ode dalje. Kakav svijet. Pa to je slobodan svijet. A u nas svijet, kad se oslobodi, samo psuje drugu religiju. No, dobro, ali moram ti reći da nisam nešto to čuo u zadnje vrijeme, nešto previše. Šta? Pa tih prepucavanja i tog psovanja. Pa vidio si, bilo je, sad su napisali u Mostaru neke ove, onda navijači, pa vi šta rade navijači, onda... Pa znam, pročitam u vijestima, ali ovo u onom je... Ali to su najglavniji... U općem svijetu ja nešto to ne vidim, ono, znaš, kad izađeš, kad hodaš... Ne primijetiš. Ma ne primijeti ni ja. Pa ja sam se pitao isto, evo, mi smo svirali po cijelom Balkanu. Nigdje ne možeš da sretneš nijednog nacionalistu, niti nekoga. Svi su ljudi prijatni, ljubavni. Možda kad ljubavni. Ti odeš, ono, dalje. Kad gdje ti dalje? Napustiš, osviraš ti svoje, onda oni, ono, je neki ovaj otišao goniga. Možda, ali nikad nije bilo nikakvih nacionalističkih ispada. Još u mene su ovi iz benda Hrvati. Nikad ništa. Pa nije, ne vidim. Ja ne samo kako. To pročitam na vijestima, ali da postoji. Ne znam što, valjda oni održavaju taj strah. Pa jest, u cilju, mora to sve imati svoju publiku. To ja sa ovim poslom koji sam počeo da radim i ove neke stvari. Sve što radiš da zabaviš neku publiku, da je pridobiješ. Entertain me. Jest, tako sad, ne znam, možda je... Ja, možda oni zabavljaju zlom, misliš, jel? Pa vjerovatno to neko, tu priču, mislim, sve manje i manje, dok sve manje i manje glasova dobijaju ti koji? Tu priču vrte. Ali oni dobijaju sve više glasova. Misliš? Pa evo, vidiš koliko kod nas traju ovi... Za kuhavači. Pa traju. Za kuhavači hljeba. Traju. Ali ja nešto mislim da to sve manje i manje. Da je ta pa priča vidiš, sve manje i manje. Ma nije, vidiš u Europi kako jača desnica. Desnica. Dobro. Pa dobro, očigledno ti to pratiš više nego ja sam s politikom. Ma ne pratim, nego ne mogu da ne čujem. Ja, ma ja, kontraš. Možeš izbjeći. Jel kad nađe gledaš nešto ili kad sam kod mame u gore, žena pojača dnevnik, moraš čuti. I onda one kratke poruke, znaš, što ovi izbaci. Pa moraš čuti ovi Amerikanci kako ubijaju crnce po ulici. Jesi to čuo? To vidim, to redovno. Moraš to čuti da postoje, znaš koliko postoji trenutno ratova u svijetu? 32. I samo koji je interesantan za tebi se plasira. Neće ti plasirati... To sam primijetio. Neće ti plasirati u ofici dole da neko da se ubija dijete. To sam primijetio, da. On isto u ofici kao da nisu ljudi. Stalno se ubijaju, a niko ne javlja. Jeste. Sad, je li to do medija? Ma jok, nego ili dočekaju. Ili je do ljudi? Ma nije, nego servira se tako. Kao što ste imeli. Što neće to zanimat, pa medijima se ne isplati to servirati ljudima. A kad neko ugradi sise, to će sigurno ljude inter... Pa eto, jel klikneš ti na to? Ma ne kliknem, ja kad vidim naslov... Ja kad vidim naslov... Lidija Bačić pred katedralom, jel to? Klikneš li? Ja kliknem, ne znam ko je to. Pročitam malo komentare da vidim... Ovo, kako ljudi razmišljaju. Pa vidiš da nisam pročitao komentar, prvo nisam nikad nijedan napisao komentar u životu. Pa sam mislio da
skupim hrabrosti da napišem jedan. A ne odgovaraš ni kad te pišu ono, na pjesme i to sve, jel? Pa ne znam šta znam, kad neko napiše nešto dobro, kažem hvala, ako neko napiše nešto što me ne interesuje, samo delete, izbrišem. Aha, tako da, i ne gledam one komentare to, pa mi govore šta ja znam. Ne znam je li to dobro ili loše, ali ne znam što da ja razmišljam o tome. Ili ovaj, na primjer, pregledaš dnevnik, zada ti nešto u glavu i onda ti sjediš, pokvariš sebi dan. Zato ja izbjegavam da gledam, kažem ti. A gledaš li porniće, bar krajem oka onda klikneš? Ja pogledam. Ne smijem lagati. Pa to ti je trik pitanja. Ne smijem lagati zbog sebe. To ti je ono trik pitanja, znaš, kad ja kažem, da ja sad kažem, nagledam, nabrakle, a vidi ovoga i laže, nagleda to sve. A da kaže, gledaš ka, ovo je prostak, ovo je manijaka. Jeste. Pa zato je najbolje je na sudu da se braniš šutnjom. Pa, mogu se uvijek braniti šutnjom, ali nećemo sad šuti u tvojoj emisiji. Jel znaš da u američkim filmima, ono, kad kaže sve što izgovoriš može biti upotrebljeno protiv tebe? Pa šutnjom, tapko za liven. ili kad se pozoveš na peti amandman, znači samo šutiš, a imaš pravo to. Pa odmah znaš da je kriv, dok se on takav dobro ispitao šta će, koga će zvat, da mora zvat odmah advokata da se poziva. Ja znaš šta, vidio sam još u Americi da onaj, ili tako i kod nas, ako ti je dobar advokat, možeš ubiti ti 20 ljudi. Vjeruješ? Pa ne znam koliko sam ja vidio već ovdje onaj Omar Mjesečar. Kod nas nema niko kriv. Izvuče slobode nego tamo neka advokat kojeg plaćaš ovako 10 milja na dan. Da. I šta ćeš dalje? Šta ću dalje, ne znam, moj laka. Sad, hoš nastaviti sa ovim kuhanjem i to? Nastavit ću sa kuhanjem i dok god je to meni interesantno, dok se gleda, ja ću to raditi. Pa dobro, ako živiš od toga, moraš nastaviti, jebi ga. Pa radim ja još i u informatici. Ni na prekretica, to je, ne znam, bil presjeku. A odakle ti toliko vremena? Pa žrtvuješ neku stvar. Žrtvovao sam, evo, socijalni život je, ono, znaš, moj užasan, ne bi ga nikom poželio. Pa družiš se, pa dobro, ne družim. Evo, ovo je moj socijalni, evo, došao sam s tobom da sjednem ovdje na grah. Pa dobro si onda... Tu je današnja moja doza socijalnog života. A kako, je li imaš ikad s nekim da sjediš da popiješ pivo, osim piješ pivo samo sa ovim dana, aparatom? Preko danas, pošto na večer snimam i tako sa usivačem. To... sa usivačem piješ pivo? Popijem, to nije, ali ono prije izlazio sam ja, ono, bar dva put sedmično, volio sam ja to do neke 26. godine. Sad toga onako slabo, smajalo se. Da, pa zato što nema niđe ni da se izađe, pa što ja znam, ne znam. Jel imaš prijatelja osim Instagram? Naravno, ali sve je to ista ekipa koju sam ja imao i prije ovih klipova. Sve a kako, a gdje ti je ljubavi to? Misliš se jednog dana razmnožavati? Šta će reći roditeljima što nemaš djece? Hoćemo se tako, ko će prije? Pa ja sam... Vjeruješ da sam se ja roditeljima izvinuo. Ja rekao, izvinjavam vam se stvarno što nemate unuča. Izvinuo se. I šta ste rekli? Pa ništa, šute, vidi da nisam normalan. A šta je normalno, tata? E, normalno je kad se oženiš, uzmeš kredit i onda otplaćaš taj kredit do groba. Kad sve otplatiš, umreš. Ja ne mogu da pristanem na to. I nemam tu potrebu nekako za... Proširujem porodice, nemam potrebu da budem u braku, jel nakon određenog vremena dosadi sve i ne znam šta da kažem žene kada dan se probudim i ne mogu više. Jer vjerojatno da kažem ne mogu više. Pa vidiš, to si pravo dobro sročio. Ma nisam sročio, nego... Pravo dobro to opisao. Tako pa je meni. Tako je meni. Ja ne govorim sada i drugi ljudi. Puno ljudi tako razmišlja. Laka ne rade tako, nego rade
kako ono, im se nameće, znaš. Da, što se nameće. I tu onda imaš probleme. Ali znaš šta, vidiš da nisam ja baš to totalno u pravu. Ili da moji roditelji nisu bili zajedno. Da oni nisu vodili ljubav i živjeli zajedno. Ja ne bi postojao sad da ovo govorim. Pa da, ali vjerovatno su oni to željeli. Nije njima nametnuto, imaš. Nije svima nametnuto. Kako nije nametnuto? Ljubav je svima, ja mislim. Jel ti odmah kad se desi ljubav, ta odmah sljedeći ti korak ili da se vjenčaš ili da dobiješ djecu i to? Mada ima ljudi koji žive bez djece, ali žele ih, ja mislim. Pa vidi, meni je sve to jasno. Neko želi samo djecu. Neko, ono, zna, neko želi samo djecu da se rastavi. Ode s namjerom, pa znam takvi slučaje. Da, da. Ode s namjerom, zna da će se razvesti. Ali što ono, ne znaš, kaže... dođe, ispoštuje tu porodicu, sad... Porodici valjda kaže, ono, eto vam, to je sam odradio što se tijel, puste me sad na miru. Imaš pa, li ti slučajeva? Znači, živiš ti onda za drugog? Pa ne, neko dobije ono što je tijel, neko, na primjer, hoće samo dijete, dobije to što je dijete, a dobije i ovo što ga je porodica pritiskala, hajde, žen se, to sve. On se, ono, uzme, dobije to dijete ili dobije bez da se uzme i onda ušuti. Ali znaš šta, viš kako je na zapad to regulisano? Ti izađeš iz kuće sa 18 godina i ti nemaš više pritiska od roditelja. Jel oni te istjeraju, a u nas se živi s roditeljima? Pa dobro, to je na zapad, doćemo. Jel živiš ti s roditeljima? Da, živim. Pa gdje su ti roditelji? Rekao si malo prije da se mama ljuti kad zapaljaš. A to, pa to sam bio kad sam selio, znaš, jedno vrijeme, a to se tad desilo. A ne živim, nisam ja od... Ja sam od 18. živim sam. Sad sam na Skenderiji, a oni su tu, tvoje komšije. Pa eto, od 18. živiš sad sam kod na zapadu, isto. Pa dobro, ali uvijek je meni porodica bila na prvom mjestu. Uvijek su bili tu, nema veze šta, nisam živio. Porodica na prvom mjestu, to je ono što se obično kaže. Pa je, obično se kaže, pa vidi da nije njih, ne bi nijani. Ne bi to tako ni bilo, meni su bili on tolika podrška. A što će reći onda tvoje nerođeno dijete? Neće ništa, ili nije rođeno? Ne znam, već se nasekirati. Ili nije rođeno? Šta će pomisliti moje nerođeno dijete? Zašto nisam ja rođen? A misliš li da ću u jednom momentu da ću te prebaciti? Je li ti kad to upala na pamet? Ili su pa već ne znam, ono jedino, zapucao za svoje... Ako se desi to, ali sam vidio da ne mogu živjeti u braku nikako. Znači, probao si? Poprobao sam nekoliko puta i dođe nakon određenog vremena, dođe i vrijeme da bude brak ili da ne bude ništa ili da živimo razdvojeno. Baš je teško. Svaka čast ljudima koji su. Ali ono što prije bio drugačiji sistem, nekako je bilo bruka da se razvedeš. A sad je ponos. A znaš, ima dosta ljudi živi tako u... Nesretno da kažem. Nesretno i boje se toga i boje se okrenuti na tom putu da nađu u sebi sreću. Neko mi ne odgovara i ne bude prava osoba. Dosta ljudi, evo ja vidim to, ostaju u tim zajednicama iz nekog razloga. Jel misle da će biti bolje ili jednostavno ne žele neki poduzeti taj korak. Ne mogu svi tako lako reći. Pate se. A, ne mogu svi reći ono... Ne mogu ja više. Ja, ali šta će, imaju možda zajednički, ako kupiš zajednički stan, zajednički kredit, zajedničko dijete, nekako se tu moraš da upališ. Moraš dobro presjeći. Ali ako i u tim situacijama kad ljudi sve imaju, ima dosta nesreći. Dosta su nesreći. Ja. Ja uvijek kad kažem želio bi da sam milioner, isto mi odmah ti bude odgovor. Pa vidi, ni milioneri nisu sretni. Pa daj, da budem, da vidim ja da to nije, pa ću ti ja vratiti pare. Ili onaj čovjek traži samo ono što nema. Možda i to. Pa ja na to gledam da si ti jako, jako brzo navikneš. Kad bi ti dobio taj milion, da. Ti bi se navikao na neki život. Ne znam šta, ne bi ti... Malo, nešto mijenio tebe, ne djeliš neko nekog koga interesuje, neke stvari. Stavio bi velike one zlatne zube. Pa dobro, potrošio bi tu neki 5 milija i to je to.
ovo bi ti stalo tamo, ovo bi oročio vjerovatno. Ali nije samo zbog te neke sigurnosti da možeš da lagano živiš, kontaš, ovako non stop si u stresu, od prvog do prvog. Ne govorim za sebe, nego za ljude koji rade. Jasno. Pa jedno je sigurnost, da li mogu je... uzeti kredit da nešto? Pa nema vama. Stalno je krpljenje. Čovječ je cijeli život. Ali evo sad ako... Da pričam o tome, evo da si ti dobio na lutu, da si ti odjednom postao neki milioner. Ma ne mogu postati. Igram stalno. Da taj igram, scenarij gledam. Stalno bingo. Navko bi neko ko ono kome je do para, ako će se ko nalazi sreću u autima, ne znam, u ženama, u tim vilama, on to sve sebi pokupio, on će se navći kroz mjesec dana na tu sreću. Ali nazad mu je teško. On više ne može, njemu je sad to novo normalno, znaš. Yeah. Da ima tu viletinu, da ima dole bazen ispred zgrade, da ima sve. To njemu novo normalno. E sad kad bi on to izgubio, onda je to velik problem. A isto je, čim se on navikne, pa ne znam, relativno je malo više sretan od one faze prije toga. Znaš šta isto kažu, da onaj, kad si milioner imaš veće, kad si sirotinja imaš manje probleme, a kad si milioner imaš veće probleme. Naprimjer, bazen ti pukne, zaledi se voda, jahta ti udari, potone ti, avion ti ne dođe na vrijeme. Ne znam, evo srce mi se para. Što? Pa uplati bingo. Tako zbog tih njihovih problema. Pa eto, imaš ti, ja sam vidio da oni youtuberi iz Amerike ima i milionera. Ima čak djece male milionera. Ti što su milioneri, oni šute da su milioneri, znaš. Pa kako je dobro... izbačena im slika i govori o dijete milioner. Jes, naravno, sve za klip. Iznajmljena auta, iznajmljena vile, sve za sadržaj. A zna se, ono, može se izračunati lagano koliko oni zarađuju. I tačno se zna ko baš dobro stoji. Ali on ti šute. Pa ja. Ovi koji su stopnaju. Ne znam, pratiš li tu scenu uopće? Ne pratim ništa. Ne, ma gubio bi vrijeme, ali eto, ono, ja malo to pratim, pa imaš ti njih par. Skromni ljudi, a jedan im klip, to je YouTube klip, znaš. Sad je ovaj jedan lik pravio Squid Game, onu seriju. A, da. I napravio to takmičenje i financirao ga i to je, pa ne znam, tačnu šifru, ali u milionima jedan YouTube taj klip od 10 minuta košto. Znam za to jedan YouTuber uloži u svoj klip. Koliko? Milione. O, pa znači, siguran je da će proći dobro, jel? Pa prošao je, to je ono najgledanijih klipova ikad na YouTube. O, mrak. Ali kome će pas na pamet da za YouTube uloži? A imaš ti hrabrost da uložiš u svoj Instagram klip? Pa kod mene, ja mislim, nije ni ja nišao iznad 500 maraka. Ja. Pa šta ti je bilo 500 maraka? A snimao sam ti jedan klip, mislim, evo kad računaš, jeste u 500 maraka, taj trošak bio. Ali snimao sam jedan video koji je bio... Htio sam da pravim onaj Paradise Turist meni od nule, znaš. I praviš ono kifle, paštetu Paradise. I htio sam da mi zadnji kadar bude dole na obali Dalmacije u Potkošulji, da ja idem i onim čarapama, da. Onim, znaš, na tikačama, na plažu. I onda sam ja otišao da to snimim jednom, pa mi je pala kiša, pa se vratio, pa rekao, hajde, nema veze, nebitno je ono. Pa što ti je pala kiša za izgledo kako će biti vrijeme? Nisam, nije mi to palo na pamet. Eto, tako je, to malo pa pane, kad ideš nisam na more, bio, ne daš bio kako sam će amater, biti vrijeme. Bio sam amater. A, amater, okej. Okay. A dobro, ja sam svakako dole na Dalmaciji već bio, ne idem ja dole zbog mora, idem kopat baki tamo vočke. Kad gdje ti je baka? U Čijov. Pa imaš tamo zemlje i to? Pa napravili su oni kuću tamo 970... Ko? Devete, ja mislim. Ko? Moja baka i moja djed. Aha. Kad je to bila jedna pustara, čije ovo je bilo. To, izlije se, bilo u Trogiru, brodogradilište. Kad sam ja bio mali, kad sam se kupao, izlije u katran fino
Ja se onda kupam i onda me baka četkom riba, taj katranca. Ozbiljno. To ti je bilo prije 30 godina. Znam sad gdje će ovo, kad prođeš kroz centar, ima onaj most i na čijevo pređeš. A desno ti je, a sad su napravili vidio drugi se brodogradilište. Napravili su drugi most, da. Vamo. E, bilo je uvijek gužba na to malom. Na malom je gužba bila. Ljudi kad su iz Čiova išli su po dva sata od Trogir, sad je gužba na velkom, a ja se hladno onako prošećem kroz ovaj. A je li to od mame ili tate roditelj? Od mame. A imaš još braća i sestara? Polu sestru imam u Americi, u Teksasu. O, pa ostaće u Teksasu, ja rekao u haljini nekoj. A ona u Teksasu. Jesi bio kod njej? Bio sam 2006. Kako ti se dojmio Teksas? Tamo su republikanci. Pa dobro, nisam jako neko dijete tad od 15 godina, ništa ja nisam mogao ni vidjeti. Vidio, nisam ni znao ni politici. Niti. Pa zato si ti opušten, pripaće ta zemlja na Čijevu i ta kuća. A to, ma ne skiraj se, laka djelče moj. Ima rodbine, ne skiraj se. Ali pa ti si prvi, je. Kako rodbina? Ma... A odakle su Bjelanovići inače? Bjelanovići. Kako se prezivaju? Svjetlanović. Svjetlanović, nisam Svjetlanović, nikad čuo. Pa moj otac vodi porijetlo tamo negdje oko Banja Luke, onaj Skender Vakuf, tako taj reon, ja mislim. Bio sam, pa prođem uvijek kad idem u Banja Luku kroz Skender Vakuf. Jesi ti bio u Skender Vakuf? Bio sam jednom kad je on preminuo, kad smo neki papir trebali tamo tražiti, ali ima nešto što nam je trebalo. I kroz njega se prođe, jel kad se ide preko Vlašića za Banja Luku. Da, ali... ideš u Travnik, pa gore Vlašić i onda tamo prema Skender Vakufu Banja Luka. Tad sam jedini put sjeo ono tu, ko sjeo na kafu, vjerojatno sam ja sam prolazio. Pa nema ništa tu. Pa nema ništa. Na Vlašiću ima. Ima, jel ideš na Vlašiću? Ma nisam. Jesu zimski tip? Mali Vlah, Vlašić. Nisam, ne volim snijeg, ne volim ni skijanje, ne volim zimu, nikako. Nije, ne volim isto. To. Slab. Ne znam što. Od onog trenutka kad me valjda je popularno, ili da im se isplati ta karta sad, ne znam ni koliko je. Vjerojatno je cifretna. A? Za skijanje, jel? Jest. Pa rekao su, prošle godine je bilo preskupo, a zamisli ove. Pa da iskoriste tu dnevnu kartu, nadignute ono, upet ujutro, znaš da ideš skijat. Meni upet ujutro nije ni do čega, tamo do skijanja. Pa znaš, ba ja, zato što si noćna na frajla. Pa koji ti je? Pardon, noćna ptica. Da. Ja svako jutro liježem u tri. Pa slično nam je. Ali jel to je tvoja kreativna doba, taci onaj... Pa znaš šta, ne postoji mi nikako kreativna doba, nego mi postoji kad zadam ja u glavu, aha, sad ću ovu da radim pjesmu i to sad stoji u glavi, onda ja drugo nešto radim. Isto samo nešto, aha, to tu, i onda zapišem u mobitel. Nije i ti... sve tako pomalo, ali da ba sad onaj, ustanem ja da sjedem, onda se nekako naprežeš i onda ne može, zakoči se. Kad se opustim... Ta dođe. Znači, nebitno doba dana, samo kad te prenese, prenese. A to kad je tiho, to je nekako predivno. Ne znam, nekako energija se tad smanji, stiša, na primjer, od 12 do 3. Nekako je, šta znam, kao da univerzum nešto šapće. Vjerovatno što se stišaju ljudi. I neko je magično vrijeme, a kad sam gledao tamo kad se treba tamo u jogi i zenu, kaže morate leći svako večer od 10 do 6, 7, tako je. To je najbolje vrijeme. To sam te htio pitat, šta misliš o ovom kad ti... Gdje ću leći tad kad mi je u 12 mi počinje serija španska. To sam ti pitao šta misliš o tim što ti nameću da ti legneš tad i tada se probudiš tad i tada. Pa znam šta, vjerovatno postoji to, pošto univerzum ima zračenje od ozgo kontaž. Evo mi sad ovdje kad pričamo kroz nas prelaze fotoni i ono sve. Znači da astrologija utiče na nas 100%. E vidio si jutros kad ustaneš, a kiša pada, već si malo... Jebem ti život. A kad sunce grija... A takav sam ja i kad je sunce. Stvarno? Ma je.
Pa jesi ti depresivac po vokaciji? Pa, srećom rijetko. Pa šta onda govoriš? Kako? Pa nije, ba, nisam jutarnji, to ti govorim, nije jutarnji, nisam jutarnji tip. A nisi jutarnji tip, ok. Nisam jutarnji tip, to je to, i meni to nametanje, ja mislim da je to od čovjeka do čovjeka, nek svak legne. A šta ako pronađeš jednog dana ženu koju obožavaš, a ona najviše uživa u jutarnjem seksu? To će ti biti namogavši. Dobro, ako pronađeš jednog muškarca, a on uživa u jutarnjem seksu. Pa neće biti tog scenarija, ne moram ništa što mišljati. Ako ne pronađeš nikoga, a ti uživaš u jutarnjem masturbiranju. Aha. Pa o te tri opcije. Ja ne znam zbog čega se uvijek najjača erekcija javi ujutru. Ne znam, nisam to nikad čitao. Bi trebalo bi oguglati, jel sve što može oguglati? Gledao sam skoro jedan američki podcast i oni sjede ovako, sjede piju i puše marihuanu, jer je legalizovana. I oni nešto pričaju i ovaj kaže, sad ćemo oguglati, kaže, nemoj oguglavati, pričamo zbog rasprave. Znaš, i najlakše je oguglati to. Znaš do kojeg sam isto došao spoznaje? Ne pričam ni o čemu što se može oguglati. Još šta imam ja pričati o tome i zamarati mozak kad ti stoji vamo napisano? Pa jest, samo sad o svemu možeš, uvijek ljudi pametuju, sve možeš izguglati. Uvijek ćeš ti naći teoriju o kojoj god ti tem kreneš. Naćeš o svemu, ali nikad mi neće artificial intelligence ovako ispričati kako ispričam ja. Jel u nje nije, ona samo zna reći ono što je ubačeno u njenom databejzu. Pa da, to izgleda ako neki, ko da sjediš sa nekim štreberom ovako, isto ne simpatičnim, sa štreberom, da, dosadnim. Da. Jel ja kad sam isto razgovarao sa Siri, ja pitam, o Siri, šta si po nacionalnosti, bili bi mi mogli imati dobar seks. Kaže Siri, nešto govori, ono, kako kaže, nije ti to dobro pit, nije ti, kako se ono kaže, korektno pitanje. I tako uvijek kad pitaš neku artificial intelligence i uvrnu to pitanje, ne može da se snađe. Aha, znači Siri da je prava žena ne položila kod tebe za taj drugi. I što sam ti reći? Ja se uopšte ne bunim pod artificial intelligence, jel čovjek ima priliku, kad ima artificial intelligence, da još više razvije mozak. Razumiš? Razumijem. Pa razumijem. I ne moraš ništa više pamtiti. Pa da, a onda će, uvijek će neko stariji reći, vidiš, ova generacija je nesposobna, koristi tehnologije, to sve. Pa nije, on sebi olakšava stvari, a fokusira sebe. Nadajmo se da fokusira, možeš ti biti onaj neki neljep da legneš, da ti je sve tehnologija omogućila i ti će samo tu egzistirati. Ali to se i dešava. Jedino što će ljudi upropastit će tijela, znaš. Ili ti ležiš kući, naručiš jelo, naručiš ovo, gledaš ovo, ono, namrdaš. Ma to je najgore. Sve padaš više i više padaš u taj ponor. Čavalo se i meni. Ali internet je genijalna stvar. Ja ne znam koji postoje ljudi koji govore, joj, bježi, ne volim ti ja to. A nije, pa to je sve. To, pa neki ljudi imaju sve da nauči. Ja sam naučio kuhat na internetu, znaš. I onda sad čitaš puno na internetu ove nove te kuhare, koš sam i ja, koji su naučili po internetu. On kaže, ovaj nema, Gordon Ramsay uradio ovo, nema pojma, Jamie Oliver uradio ovo, pojma nema. Ako kaže, nema pojma? Pa ti neki sad što su popularni internet kuhari, što sam i ja pratio, znaš. Okay. I ono, znaš, nađem par puta, on ne voli, ono, ne poštuju, pogrešno uradio. Ono, jes, brate, ali on ti imao neku knjigu napisanu, tipa 1890. iz koje je učio kuhat. On je, nije imao interneta, on je donosio sastojke kući iz restorana sebi i okay. Vježbo. A je li taj kuhar dobar? A on otvori, potrebi. Može li nešto? Aha, pogledat ću ja nekog drugog koji to pravio, vidi. Ne može, dobro, ja ne moram to raditi. Dobro, to je okej. Okay. A jesu probao ti to što taj pravi najbolji kuhar? Ne znam ko je taj najbolji kuhar.
Pa vode se, pa ja, ono su popularno, kulturi se vode kod najbolje. Gordon Ramsay, Pierre White. Pa dobro znam Gordon Ramsay. Oni su i televizijske ličnosti, ali ako uzmemo prije toga što su radili, oni su baš bili prvoklasni kuhar, to se ne može osporavati. Znaš šta, ne znam, može neko reći ovo ti je savršeno jelo, ja ga probam i ne kažem mu nije, meni nije. Šta onda? Tebi jeste, a meni nije. Šta je on? Ko je najbolji kuhar? Pa to su mi ne donosimo odluke, imaju ljudi koji nije nagrađeni. Ne, o ukusima ne treba raspravljati. Pa da, mi možemo dijeliti subjektivna mišljenja ovako, znaju sa mnom neko, pa se ja zaprkavam, ono, znaš, kaže neko, ni valja ovo, ja kažem, ne valja, ne možeš meni pričati, ja sam profesionalac, ja s time bavim. Ali kako ćeš ti meni reći da nešto ne valja? Pa neću tebi reći, jedino te mogu zaprkavati. Ma ne, meni, nego ja ovako pravim i ovako volim. I ti mi napraviš, ja kažem, ne volim ti to, volim ovo. Znaš, ne možeš mi ti reći ako volim ja ono što... Ili, na primjer, ti probaš ovo što sam ja napravio, ti kažeš preslano. Znači, opet kažem, ukusima ne treba raspravljati. Jer svak ima ukus svoj. Pa da, imaš ti tim ljudi to iz ovih... To, jes čuo za ovu nagradu, Michelinova zvjezdica? Yes. To ti je najprestižnija nagrada za tvoj restoran. Da. Nije tu više sve u hrani, sad je i u prezentaciji. Da, da. I to trenutka kad ti dođeš pred restoran, tu si ti na ispitu. Da. Ali imaju ljudi koji znaju sve to. Eto, ti si pričao, radio si u cateringu tomu. Da. To kako treba stajat. Da. Meso, kako šta. Da. Oni znaju tu listu pravila, te stvari koje treba ocijeniti i oni imaju te nepce da ti... Nema kod njega, ja ne volim onaj uni, onaj izježa što izvadiš i tako da. To. On mora sve valiti. Ali znaš šta, najjednostavnije, evo, na primjer, za steak obični. Ako iđe zapinje on nije dobar. Steak mora biti kao putar. Mora biti mekan, da. Jel ti kad nož propada kroz njega i kad ga žvačeš, ništa ne zapinje? Mora imati koricu kvalitetnu i koricu, mora biti da. Mekan. Da, imaš na korici ti je razvijen ukus, taj aroma i onda ti ostalo tekstura. Da. Koja je isto najbitniji faktor tu. E sad ti koji komad imaš mjesa... Unutra može biti bloody as hell. Pa može, zavisno od... Komada mesa, vidiš, sad su svi, ono, znaš, veliki znali, sad ti ono medium rare, ti si ono već, ono, rekao ti ko znaš. E to ti sve ovisi od komada mesa. Kod nas ovaj ramstek, što prodaju najviše, ono, ko skuplji neki komad, on ide po meni na medium, ovako više. A je li kvalitetan taj komad? Svi ti komad zapravo idu medium rare, prema medium, da naginje, to je savršen. To je savršeno neki... Ali ne možeš mi reći što je savršeno ako ti ja tražim bloody as a hell. Pa mo, ti ako platiš, možeš ti njemu šta god hoćeš tražiti. Ali onaj... Ja nisam mogao naći kad smo nešto pravili, šta ja znam. Možda da nađem onaj biftek, da je baš tako. A ovi drugi komadi su svi se pretvore u neki opanak. Jel mora stvarno biti meso, ali gdje ćeš naći meso? Jedino da neko zakolje, pa znaš šta i mora ga znati izrezati. Da, da. Jel imaš one ruže i one dijelove, ima ruža, ima oni dijelova, na kravi haos. Ili da se držimo ruže, ali da nađemo neku štelu kod nekog mesara. Evo ja još nema. Ja, u nas meso dolazi iz Argentine. Dolazi ti iz... Poljske, koliko ja znam najviše... Iz Poljske, jel? Iz Italije. Znam da neki... Koje? Iz Italije da nam donali... I tad su najsretniji ovi naši restoranđe kad dobiju iz Italije meso. Ja sam čuo da iz Goražda prodaju ove biftake u Sarajevu. Ja govorim ono većinu, mi nemamo neku... Bar što sam ja dobio informacije. Pa ne, nemamo to razbijeno, ne možemo nahraniti. Imamo ovce imamo. Koliko jedemo mjesa ne možemo podnijeti, tako da mi najviše uvozimo. Znaš koje je meni najbolje mjesto? Ja ga jedem stalno. Puretina. A puretinu ti ja ne volim. Što? Pa ne znam. Eto, vidiš, ukus ne, znam, ne treba raspravljati. A jesi probao? Jesam. Puretina je mekana uvijek, ako je zabatak. Ali dobro, ali
ti kad uzmeš zabatak od puretne, jel ti njega u rernu staviš? Kako ti njega pripremaš? Ma nastavim kako hoćeš. Možeš ga staviti preci, možeš i u rernu, možeš ga pržiti dobro treba kako hoćeš. Dobro treba. A nastavim ga cijelog, izdržim ga, jel zato treba vremena. I znaš šta, pravio sam za prošlu novogodnu čurku. 6 kila. Ona, ako je 6 kila, to je 12 sati. Aha, i ima formula. Znaš da Amerikanci prave to za Thanksgiving? Pa znam, i napune. Zato su im velike redne. Staf, jesi ti filmu? Jesam. A zaboravio sam čime smo punili. Ono. O, kako je bilo raspada se kasnije. Ali cijeli dan se to pravi. Imaš stuffinga, one, da puniš, znaš koliko recepta ima. Sad je po novim pravilima da ju izrežeš onu kičmu i da ovako razlijepiš, da ona bude ko leptir. Što? Tako je pečeš. Pa ravnomjernije se peče tako. Ali kako ću staviti onda unutra ispod. Flavors da onda ona, da to uđe ispod, u meso? Ispod, položi se, ispod stavi nije. Se, pa ispod i neko ona kapa lagano na to. Nisam vidio ta. To su nove metode. A jesi gledao one što rade u Africi kad iskopaju rupu u zemlji, stave žar, stave cijelo janje, stave onda liske od palme i zatrpaju. I sutradan kad dođe, štek, to oni, kad ga dižu, raspada se sve. Viđao sam, ne bi se nikad usudio to. Ja nisam nikad probao to, ali sama i ideja toga, zamislite kako se to skuva. Pa interesantno, to je interesantno raditi, interesantno je vidjeti to sve. Možeš ti vjerovatno isto postići sa nekom ili većom rednom za to ili da ga okreneš. Ma ne možeš, nećeš, pa to je biti žar. Razlike. Pa znam, pa je a to žar, ispod. A žar, palmino, lišće. Kontaš, ima tu. Ja mislim kad bi ja tebi na kraju izrazio to da ti taj palmin list ne bi osjetio. Da. Tu notu. Palme. A koja je tebi najbolja hrana? Ja volim i japansku, i indijsku, i meksičku. O, sve je top. Meni ti je omiljeno jelo burek i pizza napoletana. A najviše ti volim ovdje jest što se ovo kod nas tiče pašćincama. A ne voliš stranu hranu, jel? Pa volim ja sve, ali draži mi je. Ja mislim da smo mi, evo kad bi ovako uzeo Balkan plus Italiju, ne možemo bez Italije, mislim da smo mi, da mi imamo najbolju hranu. Ali dobro, to je Turska. Ne bi ovi došli, ovi što gume prave, znaš, da nam daju te zvijezdice. Ali nije to balkanska, to ti je tursko sve. Pa mi smo malo to nabuđali. Ja ne znam, imamo li išta mi domaće. Pa vidi, utjecaj turski, sigurno. Ćevap ti je ozdo isto, sve znam, ozdo. Znam, ali mi smo to otičiti u Tursku, jer to što se mene tiče kod nas je bolji. Pa jesu, oni a znaš što, svoje, ali pita onoga iz Turske, on će reći kod nas je bolje. Ti si se rodio ovdje i odmah pa znam, i mnogo ja jedeš to. Pa znam, ja sam laka profesionalac. Pa je da, ti si profesionalac. On će, da, njihovo nepce specifično anti svaki ono, sve miksaju sa povrćem, sa paprikama većinom i to, on to vole. Ko? Turci. A mi idemo na to da nam malo meso fermentira, da odstoji, razvijamo onaj prirodni okus. Ma u Turaka je nekako slađe. Onaj, slatko im, ja sam uzeo nekoliko dolmi, nije mi se svidjelo. Nekako su bile, ne znam šta stavljaju. Znaš praviti ti keške? Ne, nisam to nikad. To je češke. I to je onaj ječam i stavi se cijela koka se skuva u precu i onda stavi se u taj ječam i mijenja, miješa se u pravcu kazalke na satu i onda izvadiš kost i on je spadne meso ono, a moraš miješati u pravcu kazalke na satu, da se od koke se stvore ovako meso, one linije budu sve, znaš. I ovako kad miješaš, bude sve kao u linijama meso raspadne se. U Gorožu se zove češke, a ovo se zove keške. Nisam nikad čuo za to, jel? Stvarno? Može biti se svidjelo. Kako ti nije, a ja u tebe su pa ne može to da, mislim, ne valja. Jedino ako ne voliš, ne jačam, ako ne voliš tu teksturu, onda... Teksturu, da. Čudna je malo, jel da je malo?
Ma meni je dobro, ima ja volim. Ima nekih oštrih ovako ljuspica, jel de? Ko, ječam? Aha. Ma skuhao se to, ne bude to. Ne znam, ja ječam, sam pijem, nisam ga nešto jeo previše. Jesi je ovikad ječman u džorbu? Jesam, ali ne često. Pa nisi, da. Pa ja mogu naprosti, ja mislim, nabrojati koliko sam puta je ječao. A šta, na primjer, da radiš na strugu, pa ti je odrezalo prste i kažeš mogu na prste nabrojati, ali nož ne. Ja kad sam bio na Food Intolerance, tamo mi kaže da ja sam krvna grupa A+, da ne moram jesti nikako crveno meso. Da ne moraš ili da... Da mi šteti. Da ne bi trebao. Šteti mi crveno meso, ne moram jesti samo piletinu, grah. Pa crveno meso je nezdravije općenito, mislim da je to prilično i dokazano. Znaš, što se tiče ovih stvari kao što je rak i tako to, ja ne pazim, mislim, ja ne gledam to nešto previše, ja jedim sve što dođe pred mene. Ali da, treba ga izvijeti. A koja si krvna grupa? Joj, laka, morao bi to provjeriti još jednom da potvrdim. I znaš što sam ja te još cijepio? Zablokirao mi je mozak, znao sam. Stvarno? Pa kako ćeš na Instagramu, ne smije zablokirati. Tu je pitanju, lova, sponzor. Misliš na podcast? Na podcast. Šta sam ti reći? A ja, ima isto teorija da ljudi ovdje nepropisno ubijaju životinje i ta životinja koja doživljava stres. Naprimjer, ja idem prema toj životinji koju ću zaklati i ona vidi da će je zaklati, vidi joj se u očima. Mm-hmm. I ti je zakolješ i tam to meso apsorbira tu stres. Pa, I ti to meso jedeš. Jel se to prenese u čovjeka taj stres? Pa ne bih baš rekao da se prenese u čovjek, ali mislim da ti hormoni što se tad puste u tom trenutku straha i svega, da se odraze na kvalitet mesa, da dobiješ lošije meso. Da, jel imaju vegetarijana, znači kod vegana i vegetarijanaca toga nema? Kod vegana, pa vidi, vegani ti pobiju najviše životinja. Kako? Da uzgojiš jedno svojno polje. Tako sam ja pročitao sad, jel to istina nije. Oni svako živo biće koje se kreće u krugu tog sojnog polja na ne znam ti koliko kilometara ukinu. To kako bude ubiju? Masakr. Ma svaki onaj mali šta goti, ono, krtice one, ne znam, jeverce, šta već. Stvarno? Se kreće šta može nas štetiti, to sve pobije. Ma joj, ne znam da li sam... Napisao ali, to ali ljudi koji su protiv vegana. Ali mi, ko ljudi, znaš, nama je više žao krave, znaš, to već i te životinje, žao nam je. Sve što živa bića, sve što životinje, ali opet mi izaberemo čega nam je žao tu. Meni je žao krave zbog trepavica, jel ima najljepše trepavice krava? Pa ima. Volio bi da imam unutrašnji mir kao krava. Kakav unutarnji mir krava ima? Ona pase, možeš ti raditi pase boli šta hoćeš. Briga. Samo je malo muhe, oh, jel, nerviraju. Šta to si rekao sad? Pase boli je. Briga. Krava je ona. Da si rekao ovo, mogu si reći onda pase boli ga. Volovski reproduktivni organ. I žirafa ima ogromne trepavice. Ja sam na strani životinja. Kad bi nestalo ljudi na planeti, na zemlji bi zavladao raj. Ako treba da nestanem i ja, nek nestanem. Jo, dobro bi sad bilo u montaži da ja nestanem. I je raj ovdje, jel? Jel kraj? Moja nova pjesma. Snimili smo album. Imamo sad nov album. Ako ti voliš. Da ti ide spot. Volim, ja sam tvoja... Meni najdraža pjesma je bila Vještica na metli, ja sam je slušao na repeat. Sve druge žene za mene su rahmetli. Jesi bio razočaran ili zaljubljen u neku vješticu? U neku, pa tad sam imao nekih 10 godina, ja mislim da sam bio zaljubljen u neku Slovenku što smo išli na Črnu na skijanje koja mi je dala onu baklju. Jesi se poljubio ili samo nije, onako? Nije, pa ništa nije kasnije, bilo. Kasnije to došlo, nije to, ali već je meni se sad... Sam trebao dati batlju. Kako batlju? Da se ja zaljubim.
Pa ne znam, bili smo na skijanju, bile su neke baklje, označavale stazu. A, da. Jesi mogao zaspati tada? Ja prije kad se zaljubim, hoću da izludim, ležim, znojim se. Ma, ne sjećam se kako je to izgledalo, stvarno. Jednom sam ja se samo zadovoljavao kad sam spavao s tatom u krevetu. Kaže, tata, što je to, je to lupkaš nogom? Ma, rekao, nije. To su neki događaj. Ja sam inače premasturbirao djetinjstvo. To je dugo trajalo. Šta sam vam htio za kraj? Ma, joj, kad dođe ova producentica, ne znam... Pa to valja da si premasturbirao djetinjstvo. Masturbirao. Joj, kako ću pojesti ovaj grah danas? U slast. A dolaze mi majstori sad. Možda ću s majstorima ga podijeliti. Au, pa trebao sam ti još... Podijeli grah. Jedino, sve sam ti iz onog tvog, sjećaš se onog tvog slavnog intervjua kad si ti jeo grah? Stavaj, pa sjećam, to mi govori svaki ovaj. Pa za isto kada nije... Jel ti dosadi? Ma nije isto kada nije se ništa desilo od tada. Možda to je bilo najsmješnije u karijeri. Tako pa nije da... kultno, to se nekako problo izleti svima i svi su to vidjeli. Imaš ti, ja sam ti pogledao dosta toga kad si ti negdje gost. Da. I kakav i sam ti? Jel, kad pričaš. Jel izgleda kao da si... Jesam li ja tebi normalan čovjek? Pa, sam još, baš, uvijek sam pred, još uvijek smo mi pred kamerom, nismo još ono, ne znam te Joško onoga... Joško? Ne znam te još ovako, mimo kamere, ne mogu te još... Pa mogu ti reći... Ali vjerujem da si isti. Da nisam šupak. Pa to je najbitnije. A šta je definicija sa šupka? Pa svako... To je sfinkter. Guzni mišić. Sfinkter. U narodu poznati kao šupak. Šupak šakur. Pa svako ima definiciju sebe ko šupka, znaš. I zato ti ljudi ono, puno, u dosta slučajeva i budu šupci jer ne smatraju sebe. Ko nije to, nisam šupak. Ja mislim, ko nije ljubazan da je šupak? Pa između ostalog, da. Između, ja. Ko će te ostaviti na... Ko će te izraditi ili ostaviti... Ma ne može me niko izraditi, ja samo dođem, šta ima, ništa, i samo prođem, nema nikakvih ni očekivanja, ničega. Pa to ti je donio ovaj... Kapitalizam je donio otuđenje između ljudi. Ja sam sjebao kad sam došao u New York iz socijalne zemlje, vidim tamo samo ljudi prolaze. Leže dole ljudi mrtvi, leže ljudi bolesni. Nema tu da ti staneš da pitaš, hej, šta je to tebi? Tako je i došlo kod nas. Ali yes, izgleda to tako ponašanje i guranje ljudskih noseva gdje im nije mjesto u socijalizmu je i zaslužilo da bude ovako. Danas ti neće niko pomoći. A ne, ali nemoj mi ni odmoći. Možeš me dodati? Hoću, znači, Laka, pjevač. Hoću odmah sad. A ja i slikat ćemo se i da... Ne, no, kuks. Slikat ćemo se i da postavimo zajedno sliku. Hoće li ti pomoći ako se sad ja jedem tvoj grah i slikamo se? Pa hoće meni pomoći, to će meni biti to pri srcu, znaš. A ja, što ti mene pratiš, ono, onako kog sam ja slušao kod dijete. I slušat ćuš, naravno, kad izbaciš sad ma ne moraš, taj spot. Ali dobra je, vještica na metle je stvarno super pjesma. Pa znaš onako koliko je, ko da ti Adi Lukovac pisao, onako je malo psihodelije. Majest. Adi Lukovac je radio aranžman za mnom to. Jel? Jeste. Jel me zažaš ili si znao? Nisam znao. E pa Adi Lukovac nisam znao, malo aranžman. Sam ja imam piše, malo sluha to. Piše... Tamo, piše sve sa kim sam radio aranžmane. Adi Lukovac je radio to. Nisam to znao. Tako mi je zvučala ono iza, znaš, malo... Baš... Ali znaš koliko je nastalo posle toga pjesama? Još 30, a ti mi još spominješ tu... Ja znači, spominjem nisi... sebi najdražu. Meni još upred... uvijek vještica na metli najdraža. A kakav ti je... Znam ti većinu pjesama. Bio sam ti na koncertima. Kaka je za Euroviziju ona bila? Pa, solidna. Jel, meni je ta dosadila haos, znaš koliko sam je puta odpio. Mogu misliti. Zapravo ja mislim da vama dosadi, ni ona ni izašla, vama je već na vrh glave koliko je puta. Yes. Čujete. Hvala što me persiraš. Na kraju,
emisije. Nije onaj, govorim vama muzičarima, vama što se bavite tim što snimate. Generalno. Generalno, da, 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 da. Pa je možda poželite opet nekad, ono, kasnije. Ja. Dodat ću te sad, slikat ćemo se i, da znaš, kod mene su ti 60% ovo pratiteljke. Stvarno? I 25 do 35 godina mi je ona. O, super, pa ja volim to. Pa možemo nešto napisat, možemo da ispromovisat. Ma što smo ispromovisat, samo napiši. Pa sam ćemo se slikat. Obožavateljce, dobro došle. Može. Ja sam isto mazohista, ali obožavateljice su me silovali, pa mi se to svidjelo. Eto, šta reći na kraju, ne osim... Ne smiješ tu govoriti, ne možeš ga tužiti kad bude sad moderno. Može će kasnije promijeniti se trend, pa će biti moderno da muškarci tuže. Ma neće, ne mogu se oko toga peglati ja. Šta reći na kraj, mir u svijetu i živio grah. Šta bi ti rekao? Isto to, nema samo, šta drugo, živio grah. Samo da rata ne bude. Ali ovi moćnici što zarađuju pare, samo da rata bude. Nadam se da i mi nećemo biti interesantni, to je to. Ma šta ja znam, ako budem interesantni, ja bih volio da pukne nuklearna, samo da zaspim. Da se ne peglam. A koliko uruženo para nuklearne, neđe će morati pući. Vidjet ćemo, valjda neće dok smo mi tu. Pa znači, ti, ako bude mi imao ja dijete, nek ono gine. Sad to lupam. Vrijeme je bilo da ja pođem. Hajde, šta bi rekao, ja moram, ja znam šta ću reći na kraju. Znaš ti, života. Ne znam, šta ono reći? Inače, navikao sam da se pozdravljaju, ono, znaš to, sve, čao. Voditelj pozdravi. Šta bi rekao na kraju života? Na kraju života, kad bi ja bio na mrtvačkoj postelji. Ja, šta bi rekao? Za 20 godina. Šta bi rekao? Provjerite mi Instagram. Jo, vidio sam što je frajer napisao na grobu, na ovako grob, i piše na grobu: sad ja znam nešto što vi ne znate. Pa da se svi zapitaju. Kako je biti mrtav? A to? Naše podcaste možete gledati na oslobođenje.ba, slušati na audio platformama i da ne boravite da se subscribe-irate na naš YouTube kanal. A i Boga mi i na Nenin. Hvala.